Tu imamo takođe problem nebrige države prema onome zašto se stalno govori da je naša šansa, to je poljoprivreda, a opet konkurencija je surova, pogotovo konkurencija iz Evropske unije, i ona opstaje zapravo na bazi subvencija. Evropska unija je najviše subvencioniše svoju poljoprivredu i istina je da naši proizvođači ne mogu s tim da se takmiče, ali je istina da njima treba puno više od toga što bi bilo to smanjenje cijene tog energenta.